Moli, mama. U školi sam. Ja sam u školi, da. Ne mogu, mama, bogam, ne mogu stvarno. Ne mogu, sad ćem zvonit brzo, halo. Ne mogu zovni Džafer, nek to dođe u rat, ja stvarno ne mogu. Zvoni, ja stvarno moram ići. Ajde, čao. Molim, Husa. Da, jesam. Jesam, vrat sam, ja. No ništa, ja bezim, ali... Hodam okno, zujem, šta ću, ja. Česti. Uin. Ti častiš. Dobro, ajde. Ajde, mogu ja za 10 minuta neki. Hajde, za 10 minuta ja sam tamo. Hajde, rođeni moj, hajde. Hajde, čuvaj se, čao. Misliš da je to okej? Što je bolan? Misliš da se ja grebem od njega? To? Ja njega učin častio, ja sam Allahom. Pa što fali, hoće čovjek da se vrat, da oduži se, što? Ma nije to bolan. Po čemu je fazon? Pa na prvi poziv mislim, na poziv tvoje majke. Volio bih da vidim svoju majku, makar na nekoliko sekundi. Šta misliš kako bi se osjećao da nakon toliko dugo vremena čujem njen glas? Ne bih joj nikad prekinuo poziv. Pričao bi s njom satima. Uvijek bih je nešto novo zapitkivao. Samo da potraje. Ali shvatit ćeš jednog dana ovo što sam danas govorio. Tada ćeš priželjkivati samo jedan poziv. Poziv koji se nikad više neće desiti. Poželjet ćeš da stvar vratiš unazad. Ali nažalost, ni to se neće desiti. Razmisli. Salam, mama. Jeste, ajde nje. Hajde na vrata da uradimo, ne? Neka, nema veze. Doći ja ipak. E, mama. Htio da ti kažem. Volim te, mama.